Mama, Da, dušo moja, šta ćemo danas da pravimo? danas ja pravim za tebe jednu brzu pastu. Treba nam linguini testo, 3 čena luka i ovo neka stara sorta kupusa. Mhm. Ovdje u Belgiji sam je našao. Samo ćemo odstraniti ove drške. Probat ćemo da svučemo, znači samo kupus, da sklonimo ove drške. Uzmemo samo listove i odmah ubacujemo tamo iza ključa voda. Odmah prelazimo tamo, ubacujemo u isto vrijeme i pastu i kupus ovaj od gore i ova 3 čena luka. Sve zajedno. Sve zajedno. Kuvamo to neki 4-5 minuta. Testo ostaje, vadimo luk i vadimo listove, stavljamo u ovaj veliki blender i sve to izblendiramo, dodamo maslinovog ulja, parmezan, soli, bibera, šta fali i to će biti jedna pasta i koju ćemo da poslužimo zajedno sa ovim mozzarella sirom. Njega ću da iskidam onako na kraju do gore. Super, super. Ovo je brzinska pasta za 20 minuta je spremna, ali ovaj kupus je veoma zdrav. Da, to ima puno vitamina. Ništa, idemo da ovo isepkamo pa se vraćamo nazad. Jeste. Mi smo nazad, a? Jeste. Sklonili smo ove, kako se kažu, drškice Drške, jeste. sa ovog, što bi rekli, oni ovdje zovu u Belgiji vrsta kupusa, ali ovo je u stvari Ovo je kelj. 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 Jeste. Znači ja pravim pastu danas od ovoga. Ajde, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će da bude. Kako će da bude. Sad, da li praviti samo od ovoga ili... Od čega još može da se napravi od nekog zeleniša? Pa može, znači šta god da imate, znači nebitno da li je spanać, da li je brokoli, da li je neka vrsta tamnog kupusa ili kelja. Možete znači isto da uradite, da ubacite pastu. Evo sad ćemo, znači, evo voda već vri ovdje iza nas. Prebacit ću kameru tamo da snim, znači spuštam prvo. U stvari prvo ću da bacim pastu, pa ću da prebacim kameru, pošto treba pasti Malo duže vremena. par sekundi samo da ona, da bude mekša, da spadne dole i onda od gore spuštamo ovo i dodajemo 3 čena luka. Znači spuštam pastu prvo, evo je, pošto je ona gore ovako, sačekat ćemo jedno 20 sekundi. Za to vrijeme ja ću prebaciti kameru tamo i onda spuštamo ovaj kelj, kupus, kako ga ko zove, ovi Belgijanci ga zovu ovdje kupus, njima je sve kupus ovdje. Da, dobro. I onda spuštamo ova 3 čena luka i onda ćemo to da završimo veoma brzo u par minuta. Tako da spremam eto neko jelo, uvek kuvam nešto satima, a ima ljudi koji su mi pisali da ne vole da kuvaju dugo. Da, ali ovo ćeš sve staviti u istu šerpu. U istu šerpu sve ide zajedno. Aha. Da. I onda se vraćamo nazad. Pa. Evo nas, ovdje smo. Samo da zavrtimo ovo 2 puta, 3, da se ova pasta spusti malo, pošto je kruta, što bi rekli. I to je to, spuštamo čenove 1, 2, 3. 3 puta i Bog pomaže, što bi rekli. I onda spuštamo kelj. Kaže mama kelj, ajde da kažemo kelj. Znači, njega spuštamo i kuvamo 4 do 5 minuta. Pasti treba, znači gledajte po uputstvu za pastu, da li je 8, 9 ili 10 minuta, kako koja nije svaka ista. Pratiti uputstvo, ja ne kuvam po uputstvu, ja uvek pastu svako izvadim i probam. Pošto tako volim da kuvam. Znači, ovo smo topili. Sve. Šta sam jedino zaboravio na početku, ali može i sada. Stavimo malo morske soli. I evo ga, promešamo. Znači, ovo se sad kuva sa testom 4 minuta. Poklopimo. I kelj, ili ovaj, kako kažu, kupus sa 3 čena vadimo napolje u blender, blendiramo, dodajemo parmezan i malo maslinovog ulja, so, biber ako treba i začekamo da pasta bude skuvana, sve to sjedinimo i dodamo na kraju mozzarella sir od gore i zadnji onaj dodir je parmezan. Vraćamo se nazad. Evo nas nazad posle nekih 4-5 minuta. Vadimo kelj, testo ostaje da se kuva. Još nekih 5 minuta, znači izvadit ćemo sve ovo napolje i idemo na blender.
Znači, vraćamo se za minut, dva dok ovo povadimo i izblendiramo. Mama, evo nas nazad. Jeste. Ništa, otvaram Idemo dalje. ovo sokoćalo. Izvadio sam kelj iz paste. Pasta se i dalje kuva. Znači, posle 5 minuta ovo vadimo i ova 3 čena luka i njih sam izvadio isto. Spuštamo sve ovdje i idemo da to izblendiramo. I još ovaj jedan čen. To je to. Ovdje imamo malo vode od paste. Nju ćemo da dodamo. Treba nam ne sve, ali malo nam treba da zamešamo sve ovo. Znači ovdje sam spremio možda, šta ja znam, 40-50 grama parmezana, sira. Spuštamo i njega unutra. Dodate malo soli. Poslije ćemo da vidimo da li treba još malo bibera. I ništa, zatvaramo, idemo da izblendiramo i to je to. Sad ćemo samo da zavrtimo ovo malo, da dodam malo maslinovog ulja unutra. Zavrtimo još koji put i to je to. To je to. Ništa, vadimo testo ovdje u činiju i dodajemo ovaj sos, promešamo i to je to. To je za 3 minuta smo spremni. Pa da, sad smo malo pravili buku s ovim blenderom, ali nije strašno. Nije strašno, mama, pa 10 minuta pasta ne može brže da bude, može. Ali je zdrava. Jeste. Stvarno. Jeste. Ništa, onda vidimo se za 5 minuta. Da. Znači, evo nas nazad, procedili smo testo. Testo spuštamo ovamo u činiju. Bravo. Hvala. Molim. Sipamo ovaj zeleni sos koji smo izblendirali. Možemo da iskoristimo spatulu, malo da pomognemo. Sigurno. Sad ćemo da izmešamo pastu. Da. Što se mene tiče, to je to i da serviram. Evo nas mama nazad. Da. Pastu sam izmešao. Sad ćemo da je završimo, znači pravo ćemo ovako u tanjir. I ja samo, izvini, molim te, tamo mi je mozzarella. Ja uzmem mozzarella sir i ovako ga iscepkam na manje komadiće, a možete i fetu ili već koji sir volite. Ja volim to sa mozzarellom ovako da uradim. Sklonim ovo da se vidi. Sklonim mozzarellu i završim mama posljednji sa malo parmezana. Lepo izgleda. Mama, izvoli, prijatno. Hvala, lepo. Sad ću i da probam. Ne samo da gledam. Da vidim kako je. Jednostavna je pasta stvarno za napraviti. Ne treba puno vremena. Ne treba puno sastojaka. A zdravo. Lepa je, ukusna je. I malo mi je neobično, nisam dosta tako Jeli? Zelena? Da. Pa prolećna boja, zelena. Proleće je došlo? Jeste. Ima sigurno puno vitamina. Znači možda gvožđa, jeste, da. Divna je, odlična je. Hvala ti. Molim, ja ću tebi nešto praviti. Sljedeći video ti kuvaš za mene. Ja ću za tebe da nešto napravim. Će biti iznenađenje. Pa da. Ja ću se potruditi da te iznenadim. Ali neću da ti kažem ništa sada unaprijed. Ne. To je to, ljudi. Ovo je bila neka naša
moja brza pasta. Imao sam dosta komentara ljudi koji ne vole da kuvaju kao ja u saču po par sati ili da pravim pastu bolonjeze, sos, da kuvam po 3 sata, kao imaš ti nešto brzinski da mi možemo. Evo, napravio sam od 4-5 sastojaka, znači ako ne računamo pastu, znači treba vam kelj, 3 čena luka, treba vam sir parmezan, ovaj sir mozzarella, i ako ne računamo so, biber i testo, znači 4 sastojka, stvarno jednostavna pasta i veoma ukusna i veoma zdrava. Jeste. Ako volite naš video, zapratite naš YouTube kanal Dalibor Soul Food ili u prevodu Daliborova hrana za dušu. Yes. I vidimo se sljedeći put. Ćao. Ćao.